Gledanje emisije omogućio vam je G132. Dobroveče Srbijo, dobroveče poštovani gledaoci koji nas gledate putem satelita u zemljama bivše Jugoslavije i naravno u dijaspori. Generalni sponsor emisije Dobroveče Srbijo je G132, japanska imunoformula, da sačuvate i povratite zdravlje. Za više informacija posetite web adresu www.internationalhealth.biz. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim profil svoje jedine gošće večeras. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvoj. Rođena je 1960. godine u Tuzli kao treće neplanirano dete. Detinjstvo je provela u Brčkom. Bila je veselo, radoznalo dete širokih interesovanja. U osnovnoj školi igrala košarku, bila odlična učenica, a u gimnazijskim danima pevala rock hitove na igrenkama. U Beograd je došla na studije turizma i za vreme teške studentske oskudice odlučila da počne profesionalno da se bavi pevanjem. 1980. godina smatra se zvaničnim početkom njene karijere kad imala svoj prvi nastup sa Slatkim grehom. Prvi album 1982. godine Čačak Čačak izdala je za PGP RTB. Iste godine snimila film Tesna koža, najgledaniji film u istoriji jugoslovenske kinematografije do tada. 1983. album Mile voli disco prodat je u tiražu od 780.000. 1983. usledio je prvi nastup na Jugoviziji i mamutska jugoslovenska turneja. Samo u Beogradu, u Sava centru, održala je 17 uzastopnih koncerata pred 70.000 ljudi. 1984. ploča pod naslovom Bato Bato prodata je u tiražu od 1.100.000 primeraka. Iste godine snimila je seriju Kamionđije, otvorila olimpijadu u Sarajevu, održala koncert u Temišvaru pred 65.000 ljudi. Sledi i prva turneja po Evropi, Sjedinjenim američkim državama, Kanadi i Australiji. Slede albumi Pile moje, Voli me voli, Okrećeš mi leđa, Hajde da se volimo. Postaje ponosna vlasnica nekoliko Oscara popularnosti, a film Hajde da se volimo, u kojem igra glavnu ulogu, obara sve rekorde gledanosti. Maratonsku seriju koncerata u Domu sindikata održala je pred 54.000 ljudi. Nastavlja sa jugoslovenskim turnejama i koncertnim aktivnostima. Nezaboravan koncert priredila je svojim obožavateljima u Bugarskoj kada je na stadionu u Sofiji pevala pred 100.000 ljudi. 1991. godine udaje se za našeg proslavljenog teniskog asa Slobodana Bobu Živojinovića, a već naredne godine rađa sina Stefana i odlazi u Ameriku. 1994. godine izdaje album Ja nemam drugi dom. 95. Kazna Božija, zatim Luda za tobom. 1998. postaje drugi put majka, rađa sina Viktora i osniva Grand produkciju. 2000. godinu obeležio album Pomrčanje sunca, turneja po Evropi, Sjedinim državama, Kanadi i Australiji, kao i opnica sina Stefana koja je odjeknula kao bomba u domaćoj i stranoj štampi. 2003. za Grand produkciju izdaje The Best of Lepa Brena, a naredne godine obeležava koncertni povratak turnejom po Bosni i Hercegovini. 2008. donosi album Uđi slobodno i turneju po Evropi, a naredna godina Balkansku turneju. Albumom Začarani krug po ko zna koji put pokazala je da je miljenica publike, najpopularnija pevačica u regionu i uspešna poslovna žena. Sve već znate, moja gošća večeras, Fahreta Jakić Živojinović, Lepa Brena, potrudit ću se da je predstavim. Već bi došla. Ajmo da sedemo, pa ću da reći šta hoću da uradim. Hvala. Wow. Wow, i sada ovako, pa puta 100.000 u Beogradskoj areni 20. oktobra. Dobro mi došlo. Hvala lepo i hvala vam na ovakvom jednom divnom dočeku.
Kada gledam ovu nekako retrospektivu svega toga što sam negde uradila, negde bi plakala, negde bi se smejala, tako da mi je, čini mi se jedini lek za sve neke teške trenutke koje sam prošla. Prošla sam zaista uz moju porodicu i prošla sam uz moju publiku, zato vama i pesmi, hvala i moje porodici. Kada su me pitali, Lepa Brena gostuje po televizijama, naravno sad je i prilika, veliki rođendanski koncert, obeležavanje 30 godina karijere. Šta ima to ona da kaže, a što već negde nije rekla, o čemu ćeš ti pričati s njom? Prvo su me to pitali. Ja ću da kažem evo sada ovako jednu stvar. Lepa Brena koju vi poznajete je surovi profesionalac. Lepa Brena, koju malo ko od vas zna, je pre svega jedna nežna žena i jedna obična žena, dakle, jedna od nas. I to je ono što sam, o čemu sam ja htjela zapravo da pričam o večeras. Eto. Kako da ne, da. Pa, čini mi se da najveći problem osoba koje nisu dostigle svoj identitet, što se pravi da su neko ko uopšte nisu, mislim. Ja sam imala zaista priliku da sretnem toliko divnih ljudi koji su ispunjeni svojim poslom i koji su jako uspešni u svom poslu i svi ti ljudi su veoma jednostavni i svi ti ljudi su zaista su pristupačni. Jednom prilikom si izjavila vas petoro zapravo, majka Ifeta, dakle otac, brat, sestra, živeli ste u 60 kvadrata. I jednom prilikom si rekla tih 60 kvadrata je bilo krcato ljubavlju. Jel po tome pamtiš svoje detinjstvo? Pa ja pamtim moje roditelje, naravno moja majka je živa, hvala Bogu, tata mi je preminuo prošle godine. I postoje zaista dve osobe koje mi, ako mogu tako da kažem, da sam uspela zaista da ne zaplačem ovako kada pričam o njima. To je jedan je Raka Đokić, a drugi je moj otac. Znači, to su zaista bili dva čoveka koji su predstavljali vrlo važne ličnosti u mom životu. Ali, recimo, danas iz ove perspektive, danas kada gledam ono što sam od uvek želela u životu, čini mi se što sam kao devojčica sanjala i maštala da je to prosto nemoguće da se meni desi, koja nisam ni prelepa, koja nisam ni, čini mi se, toliko inteligentna, koja nemam uspešne i bogate roditelje, pa nemam nikakvu vezu. Znači, sve čovjek može da napravi ako pravi projekciju, znači nekakvu realnu projekciju da to može da stvori. Ako imate talenat, znači time čime se bavite, znači zaista je sve izvodljivo. A ne misliš da je tu i sudbina možda uplela prst? Ja mislim da jeste, ali pazite, ja stvarno smatram da svaki čovjek ima nekakav svoj talenat. Za mene je moje detinjstvo bilo prepuno ljubavi, tako da čovjek shvati da to što nešto niste materijalno imali, imali ste bazu, imali ste ljubav, imali ste gde da spavate, da pojedete, popijete. Nismo nikada bili gladni, bili smo uvek siti i bili smo srećni. Da. Neki kažu da je pravo čudo da devojčica poput tebe, koja je došla neplanirano, koja je zapravo bila treće, jel? Neplanirano. Da, moja mama je otišla, bila tamo gde se obično to radi. To radi, da, i onda je nešto, ne znam, joj nešto je kvrcnulo u glavi i rekla je, e pa neću više, i vratila se kući, tako da sam se to i ja rodila u stvari neplanirano. Ali, hoću kažem, treće neplanirano dete, da li si znala, mislim da je tvoja majka znala, da ćeš jednog dana dostići, mislim, mogu slobodno reći planetarnu slavu? Pa, ja sam često pričala u javnosti kako sam imala zaista susrete sa vidovnjacima, ne zato što sam ih ja nešto jurila i tražila, nego to su zaista bili nekakvi slučajni susreti i moja majka mi je baš
čuvala je jednu tajnu, 50 godina mi je čuvala tajnu, u stvari 51 godinu. I pričala mi je jednu stvar sada kad posle odlaska mog oca prvi put mi je ispričala jedno proročanstvo s kojim se ona susrela, a to je da je meni, da je nju je rečeno da će sa mojim rođenjem, da ću ja dohvatiti zvezdano nebo i da ću puno toga napraviti, sve što god budem želela da ću da pravim, da ću biti kreativna, da ću biti osoba koja ću da sklanjam sve neke barijere ispred sebe i da ću zarađivati puno novca, ali da ću platiti za muško dete puno para. Hoću da vam kažem... Jel moguće? Hoću da vam kažem da je ona želela mene ceo život da sačuva jednostavno od svega toga, ali ja moram još nešto da vam kažem, da to što zaista nikada nisam pričala u medijima, pošto sam sada često gost pred ovaj koncert i hoću da kažem jednu stvar, kada sam rodila Stefana, znači kada sam se udala i rodila dete, ja sam prvi put osetila šta znači u stvari jedna takva vrsta ljubavi, da sam ja bila 30 godina uskraćena jednom ljubavlju koja je toliko prirodna i normalna za svako i muško i žensko biće, da sam ja bila žena koja bi bila u stanju da ostavim, znači sve na ovom svetu sam shvatila da je meni moje dete najbitnije i najvažnije. I uvek sam imala taj nekakav strah u vezi njega. Nečega sam se bojala. Bojala sam se pedofilije, bojala sam se... Uvek sam se bojala nešto u vezi Stefana. Moja majka je mudro ćutala, nikada mi to nije rekla. Zato ja nigde nisam htela da... Od njega nikad se nisam odvajala. Znači, kad smo bili u Americi i u Australiji i kad smo bili u Evropi, znači, nikada Stefan jedan korak nije mogao. To je nešto bilo jače od mene. Ja sam to negde osjećala već. A nisi nikad prema Viktoru imala taj strah? Ne. Takav osjećaj nisam imala. Ne, takav osjećaj nisam imala ni za Filipa, a nisam imala ni za Viktora. Mislim, Viktora bi pustila, čini mi se, iz aviona da leti bez padobrana, mislim, pošto je on dete koje bi se snašao, čini mi se. To je onaj nekakav osjećaj koji sve žene koje imaju decu, to je jedan majčinski instinkt koji imaš. I, naravno, sve to što se desilo sa Stefanom, sada ne vraćamo ponovo na tu temu, moje dete je pored mene i ono što je najvažnije, mislim da takvu vrstu bola koju čovjek doživi, to vam je kao kada uđete, ulazite sa bolom u grotlu zemlje i ulazite i kažete, Bože, da li ima negde kraja, mislim, da li ću uopšte stići negde do tog dna. Ali kad je on tog trenutka kad je bio pored mene, niti sam žela više da pričam o tome, nego sam samo htela da se i boba i ja i deca, da se jednostavno izlečimo iz te traume. Ja se i dan danas borim, čini mi se, borim se, neću kažem muški, nego borim se ženski jednostavno protiv toga, pošto uvek imaš nekakve sunovrate i teške trenutke. A meni je to moja majka rekla prvi put posle očeve smrti, znači da je meni to bilo proročanstvo. I da se to negde znalo u mom životu da će to biti. Zatim, moj susret sa Mangom 1989. godine, kada sam onako prestrašena jednostavno, bilo je zaista greh ne otići kod te žene zato što svako, kod nje su išli uglavnom ljudi sa problemima, a meni su predložili da odem kod nje zato što je... Eto, poznata ličnost i... Ona je bila slepa, je li tako? Ona je bila slepa, da. I kada mi ona ispričala tako nekih 4-5 stvari koje su... Ja kažem, Bože, to je sve to tako jednostavno i mislim, sve mislim, to nije ništa toliko ni važno. I onda mi je rekla kako ću ja jednoga dana napravit ću jednu ogromnu kuću, tu neku veliku kuću ću da napravim, gde će svi... puno pevača, malo tamo je svi pevači sa Balkana, radit će sa mnom. Rekla mi je za muškarca u beloj uniformi da ću se udati za njega.
Ja razmišljam kako su bila uniforma, pekar, lekar, apotekar, ne znam, mislim, ja, na, ko... Nije ti palo na kome, dajte ni sve. Da. I tako još tu par nekakve sitnice i kažem, ma ovo nema veze, ovaj, mislim, ovo nema veze stvarno sa mnom. Dobro, ajde, poslušat ću, čula sam, bila sam, evo dobro i ja idem dalje. Jer to je bilo proročanstvo, znači, u nekoj mojoj 27. godini. I proročanstvo kad sam imala 14 godina, kada je došao u kuću stariji čovek koji je bio bolestan, koji je tražio vodu, pa smo ga mi primili u kuću, pa je on popio kafu, jeo. Stariji čovek koji je išao na Sremski front da ga vidi, pošto on borac sa Sremskog fronta. I onda je rekao mi priču da ću ja biti jako, jako poznata i da ja razmišljam kako ću da ja da budem poznata. Niti. Obično, ceo život razmišljam, pa ja nemam nikakvu vezu. Šta li ću ja to da radim? Šta li ću ja to biti? Nisam nešto lepa, mislim, šta kao? Boga pita šta to može da bude uopšte. Niko ne kapira da je to rad. Čini mi se nekako da su te okolnosti natirale kada si došla u Beograd i počela da studiraš, da počneš, da se trgneš i da počneš prosto da se boriš sama za sebe, pa je, si da, tako da, počela da. I da pevaš. Da. Pa ja sam počela da pevam na igrankama u Brčkom sa svojim kolegama, sa svojim prijateljima i tamo sam pevala nekih 4 godine i to je bio onako period da sam ja mislila da je to kraj sveta. Međutim, kada sam krajem te 79. godine i moja velika želja je bila da studiram medicinu, međutim, te godine je obiljena velika jugoslovenska ekonomska kriza, tako da ja ceo život, ne, ja, mislim, mi smo ceo život u nekakvim krizama, znači, nemojte ljudi uopšte da se osvrćete na to, znači, morate da cepate, da idete, da radite, da se borite za sebe, kriza je uvek bila i postojala. I te 79. godine mi nismo imali naravno dovoljno sredstava za da bi ja upisala medicinu. To je bio jako skup tada fakultet. Ja se dogovorim sa mojom drugaricom Cicom iz Brčkom da mi upišemo turizam i da polažemo prijemni na prirodno-matematičkom fakultetu. I ja jedan dan, kupili mi roditelji, spremili oni mene za Beograd i spakovali me za Beograd, kupili mi pelerinu, tad su one pelerine bile od čoja, onako, bile totalno hit. I ja baš stojim na Novom Beogradu, na jednoj autobuskoj stanici, čekam posljednji autobus za Novi Beograd i duva, ona košava, pada kiša, ona moja pelerina curi, ono sve onako po meni. I ja gledam ono nebo kako se para i kažem... I ona košava kako je dunula, ono, celu moju pelerinu uzme, ako pflja samo je podiže gore i dođe neko kuče kad se spustila ta pelerina dole. Ja gledam šta se dešava, kao film. I dođe neko kuče, neki crni, belo, žučkasto, mislim, toga se sećam kao i dan danas. I skupio se onako jedničak pored mene, drhtim ja i drhti on. Ja nemam kišobran, znači nemam ništa i kažem ovako... Ja ovako neću da niti da studiram, niti hoću ovako da živim. I uzmem, brzo dođe autobus i kažem, znaš šta, sad idem za Brčko, idem da menjam sudbinu svoju. Baš bukvalno je tako bilo. I onda gledam, kažem, Bože, pomozi mi, mislim, znaš, ne mogu ovako, znači moram da se kidam, moram nešto da uradim u životu. I ja se spremim, odem, naravno, sednem na voz, stignem za Brčko, odem tamo, javim se mami i kažem, znaš šta, ja nešto moram menjam u svom životu i odem u hotel Galeb i vidim peva jedna prelepa žena Spasa i peva znači, današnji Slatki greh, a tada su se zvali Lira Show. Spasa, zgodna, lepa, lepa, onako zaista božanstvena. Oni su svirali baš onako bukvalno svu vrstu muzike koja je popularna. Znači i ciganske, i ruske, i španske, i francuske šansone, italijanske kancone i popularnu, našu popularnu pop muziku, Sevdah, Evergreen. Mislim, zaista prosto neverovatno. I ja priđem i kažem da li mogu da otpevam nešto.
Baš bih volila rekao da otpevam sa vama, da vidim kako to zvuči, mislim. A i vi da čujete mene, mislim. Malo drsko, ali onako protkano i jedno i drugo, mislim, onako da vide da imam stav. Dobro. A, da imam, ovaj, da ne propustim šansu ni ja, ni on. I ja tu, sad Saša Popović, naravno, koji je stavio iza klavijatura, onako, i na mikrofon uvijek namještao one naočale, ali kažem, ali mi imamo pevačicu, ja kažem, znam, ali ovakvu niste čuli. Ja sam bila devojka koja je imala sve. I telo, a i mozak. Mislim, sve sam imala to što mi je trebalo. Jako sam verovala u sebe. I struk i kuk. I ništa mi to nije smetalo. I dan danas smatram da nas jednostavno ceo taj ženski rod maltretiraju, da nemamo oblina i da ne treba da imamo oblina. I mislim da taj stav koji imate u glavi treba da, bez obzira da ste debili ili ste mršavi, ljudi treba da znaju da se vi dobro osjećate u svojoj koži. Svi me pitaju odakle mi je ime Brena. Meni je ime Brena dao moj trener košarke Vladimir iz Brčkog, kome je bilo, ja sam imala najduže ime. Sve su se devojke zvale Jeca, Kata, Cica, Mica, jedino ovo moje ime mu je bilo nekako predugačko i kaže o meni, daj zvaću te, kaže Brena. Ja kažem, zove me kako god hoćeš, nema veze. A odakle njemu Brena? Ja ne znam, znači, nikad nisam imala priliku da ga sretnem, da ga uopšte pitam. Tako da mi je, znači, dobila sam nadimak koji nisam želela, a Mića Minimax mi je dao ovaj prefiks, isto što nisam želela i nisam volela. Jer ko bi danas u 21. veku želeo da vas, ako biste me pitali šta bih ja, kako bih ja volila da se zovem, pa ja bi se mi dala recimo ime Klaudija, Francesca, Sofija, Elizabeta, jer su u to vreme... Bila moderna takva imena. Ne, nisu bila moderna, nego još je u to vreme postojao taj oreol onih pravih velikih svetskih diva. Aha, Elizabeta, Taylor, Gina Lollobrigida. Danas više toga nema. Znači, danas su čak i ove svetske glumice, kad pogledate Angelinu Jolie, mislim, ona je toliko mršava jedna žena, da li ona to sad želi ili prati trend, da mi je prosto žao, mislim, sa... Meni je baš nije žao. Da, ili recimo Madonu koja je u tim izizvajanim nekim mišićima gde se bori. Žilama, da. Da, znači, jesu one meni svetske, ali ove su bile, nekako su mi bile sofisticirane, nekako su mi imali taj nekakav svetski tač i taj glamur. Tako da sam ja dobila i prezime, odnosno i nadimak, i ovo lepe prefiks dobila sam, naravno nisam to želela. I šta se desi na toj hit paradi? Znači, kažu svi da se ja već zovem Lepa Brena. Jovan Ristić, koji je bio reditelj čitave te priče, izbacio je mene iz Slatki greh, izbacio je snimka. I taj snimak, zato što sam ja bila neprimereno obučena, nisam imala ništa tako skupo i lepo i glamurozno, delala sam onako malo šeretski, što ja i jesam kad volim da se opustim, moram sebi dam oduška, mislim, posao kuća, mislim, moraš više da... Naravno. Negde i kada se zabavljaš, da se zabavljaš, da daš, da otvoriš malo dušu. I on je taj snimak isekao i prebacio na jednu VHS kasetu i u prolazu je dao Mići Minimaxu i rekao, evo ti, imam nešto ako hoćeš s nečim da se zezaš, evo ti dobro da se zezaš. Slatki greh i ja tada smo pevali još uvek u Zrenjaninu. I ja sam jela neku supu, bili smo zajedno na ručku, kad sam videla sebe, prvo se rušila neka ogromna zgrada, nekakav zemljotres, ruši se nešto i odjednom ja pevam Čačak na televiziji. Znači, prosto mi ispala i kašika i supa i nisam ni znala uopšte odakle, ni šta, ni kako. I tada sam, to veče kada sam pevala, tada sam shvatila da se tu nešto desilo. Tebi u stvari Jovan Ristić učini uslugu. Jeste, i Jovan Ristić i Mića Minimax. Tako je. Hvala i da. Thank you.
neko ime, sad su spominjala si ti zapravo imena. Ne znam, Sofija znači mudrost. Svako ime ima neko značenje. Da li Fahreta znači nešto? Fahreta znači nagrada pobeda. Neću se vraćati na Stefana i na otmicu, ali moram nešto te pitam. Da li posle iskustva koje si ti doživjela, ne daj Bože nikome? Jer prosto mislim da je taj strah za dete neprepričiv i ne bih želala da te u to vraćam. Da, to je teško. To se uvijek... Moglo bi onda da plačem ovde da prekiljamo emisiju. Da, ne, nećemo plakati, nego prosto to je nešto što verujem da je neprepričivo. I što svaka majka sasvim sigurno zna. Mi imamo strahove, to je ono, ne daj Bože što ti majka misli. Svaka majka ima strah za svoje dete, a kada se tako nešto desi, to je pretpostavljam onako... Ne mogu ni da pretpostavim. Ne dozvoljavam sebi. Da li je istina da ono što te ne ubije, da te ojača? Pa, što se tiče konkretno čitave situacije te koje je bilo oko Stefana, čini mi se da je to nekakva vrsta bola, nekakav deo života u kome vi umrete i taj deo života jednostavno morate zaboraviti. I čovek, ako nema tu jednu optimističku crtu, da zna da mora da ide napred. Ja se uopšte ne vraćam nazad. Znači, ne želim da se vraćam nazad. Jer sve što je nazad ima mnogo lepih stvari, ali čim se setim lepih, setim se i tih nekakvih teških i ružnih. Moram da kažem da je to taj trenutak uništio moje zdravlje. Da sam se ja od tada lečila homeopatijom, pilulama za spavanje, razgovorima sa mnogim ljudima, sa homeopatama iz Indije, sa homeopatama ovde kod nas, sa psihoanalitičarima, da je moj jako, jako veliki lek, mislim, i dalje moj sin i moja porodica, mislim, to ću zaista uvijek stavim na prvo mesto, jer ne znam šta bih radila u tim godinama da nemam decu i da nemam muža i da nemam porodicu, zato što verovatno svi ljudi misle, jao, kako je nama mnogo zabavno da idemo po frizerima, po šminkerima, pedikirima, manikiri. To je jedan deo, to je nešto što naučiš da ti sastavni deo tvoje lične nekakve životne higijene, ali ti je više dosadno koliko ti oduzima vremena, jer ti je frizer tamo, šminker ovamo. I to nekako stanje gde uvek očekuju da ste vi doterani na pijaci, da ste doterani na ulici. Ja negde uvek jedva čekam da kada završim sve to što je sastavni deo javnog života, da budem ja. Znači, takva sam kako sam. I to je velika sreća što takva kakva jesam. Mene voli moj muž i voli me moja porodica. I hoću da kažem da je to nekakav bol od koga se ja i dan danas lečim. I da je to nešto što od čega stalno idem u taj posao i hoću da radim i hoću da sam aktivna i hoću da se bavim i jogom, hoću da se bavim i sportom i jednostavno ne želim da me pobedi to. Ne, ja ne želim da me to pobedi zato što čini mi se da svaki čovek u ovoj zemlji ima nekako svoju ličnu tragediju. Za mene je to, čini mi se, pričam vam ovo da bi me ljudi shvatili da je podeliti tako te stvari da je čovjeku bude lakše. I znam da se mnogo žena, mnogo muškaraca isto, pa i deca koji su srednjoškolci, svako se bori sa nekakvim svojim teškim, nepremostivim bolom, ali da je lek, rad i ići samo napred. Znači, borite se i nemojte da razmišljate uopšte da li šta će neko reći. Znači, da li će neko reći... I ko vam zlo misli. Znači, samo idite napred, ali to napred, kad kažem, mislim, idite napred da činite dobro sebi, da činite dobro svojoj porodici i da činite dobro ljudima oko sebe i naravno svom čitavom društvu, sistemu, čitavoj planeti, ne samo, ne mislim samo na zemlju, naravno u kojoj živiš. Meni se često desi da tako, kad slušam negde nekoga kako priča, pa kad mi dotakne neku priču koja ga boli,
ja jedva čekam da se i ja isplačem. Kao inicijalna kapisla, onako, da se i ja isplačem, zato što to uvijek negde to čuči tako u tebi. To je jedna stvar gde shvatite stalno da morate da budete borac sebi, da se dobro osjećate, borac za neko svoje bolje sutra i za neko naše bolje sutra i bolje sutra za našu decu, mislim, i za celu civilizaciju. Jasno, jasno. Brenna će proslaviti svoj rođendan i 30 godina karijere spektakularnim koncertom 20. oktobra, dakle na njen rođendan u Beogradskoj areni, to sve već ptičice na grani znaju. Međutim, ona naporno radi svaki dan i naporno se priprema i vežba i to sa mladim ljudima koji su i 20 i 30 godina mlađi od nje i pretpostavljam da to nije ni malo lako, ali ti si prosto žena koja inače tako živi. Ako se osjećaš dobro, bit ćeš dobar svima, a ako se osjećaš loše, Boga mi, i svojoj porodici predstavljaš problem. Što znači da Brenna večeras ima 20 godina, što znači da ja imam 100 godina večeras i što znači ćemo sad vidimo koji od nas dve bolje. Ja ću Brennu zamolim da mi izazove neke vežbice, čisto ti si u boljoj formi nego ja, ali da vidim da li mogu da te prati. Nisam, ja sam krenula jutro s rano sa Miličevićem, radim još nekakve video artove, tako da smo mi... već od ranog jutra, ali ne, nisam radila ništa. Znači, nisam se... Nisam ni ja. Evo, danas vozila od Novog Sada do Beograda. Sam treba da ukrstimo malo. Ajde. Prvo se izvijem. Samo da... Da. Koje pitate koja je moja dijeta? Moja dijeta je kokice. Znači... Uveć je kokice. Da. Da. Znači, moja deca dođu kući, naravno Stefan sad dođe sa treninga, ceo dan trenirao, Boban ceo dan je nešto radio, cela familija se sakupi, Filip, i oni 8 sati to se prave, vruće lepinje unutra, sira, kajmaka, pa se to je Zlatiborska čuvena lepinja, pa oni peku, ne znam, malo roštilj, malo luka, paradajza, da, a ja onda uzmem, recimo, pojedem jedan paradajz i napravim veliku vanglu ovako kokica i naravno jedem odmah, znači da bi se zasitila, jer ako sam mnogo gladna, poješćeš im tu lepinju. Sve i stoj i tanjireću da pojedem i sve. Ali onako karakterno se čuvam. I šta radim? Radim vežbe za svaki deo tela. Vrlo je lako, vrlo je jednostavno. Neka kombinacija, kažu danas moderna vam je joga, pa vam je moderna pilates, pa vam je moderno ovo, pa idete nekakav dance, pa idete sa loptom, ovo ono. Ja ću vam pokažem para vežbe koje ja radim, recimo kako bi se ja osjećala fenomenalno i dobro. Moraš da mi pomogneš. Nego šta ću, pa evo pratim te. Šta sad, neću ja da sedim. Ti da vežbaš. Ovako, znači, radimo vežbe za ruke. Radite vežbu za ruke koje su ženske. Znači, nemojte ono, padate u nesvijest kao muškarci, jo, stop, ovo. To nemojte, jo, ovdje praktikali, čekaj. Znači, nemojte ono, celo telo se muči. Radite lepo ženski, ono, vežbice ovako. Aha, ruka, dobro. Ovo i ovo jedno, stop. Puta. To je optimistički, dobro. Nešto za noge, veoma lako i jednostavno. Upalite koju emisiju najviše volite. Nađete neku vašu ova turska ili kviz ili nešto ovo. Zato što, i onda pred televizor i onda idete ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Jao, vidi sad kakav je ovo. 1, 2, 3, 4, 5. Jao, sad će onda je uzme. Pritom, obratite pažnju na vaše disanje. Znači, udiš... Pa ne možda ja učiš i da dišiš. Ne, gledam ovdje. Znači, gledam tamo fino i onda udišem da izbacite. Udišete sve što volite, izbacujete sve to što je loše. Znači...
Tako jedno 100 puta. I to 100 puta. Počete od 5 puta, pa svaki dan povećavate, naravno povećavate ka dalje. E sad, ima nešto što je super za kičmu, za leđa, za stomak. Radite vežbe koje su jako jednostavne. Dobro. Znači dole. I ne dižete noge skroz gore. Ne, nego samo do 45 stepeni. Ma da, probajte! Ja. Otpada donji deo, otpada! Ja, vrlo jednostavno. Tako, znači ovo što nas maltretiraju, znači nikad se ne rade vežbe za gornji deo stomaka, nikad se ne rade da se dižete skroz. Znači, ne ovo, to mi se živo malo. Ovako. 45 stepeni. Tako. Tako, 100 puta. Da, 100 puta. Tako, 100 puta. Dobro. E, kad ste završili sve, onda radite nekakva lagana istezanja. Ja volim da uradim ovo. Te malo samo da... Ako mi nešto pukne, vi isključite kameru. To ovako, recimo lagano lagano. Možete sveća. Ili tako? Jao, bok te man! Bravo, bravo! Bravo! Kako se ja sad bila? Nema šta. Dobro, dobro, bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo! A posle toga, znači, istog položaja sveće, malo taj gore vrat da se istegne, jel tako? Onda idemo posle noge nazad, tu. Jo, šta mi radi ova žena? Pa ovde, malo kolena. Joj! Ovo mi je najteži intervju ikad. To gasim sam. Recimo, kad gledate televiziju, znači sednete film i kažete, jao što je divna serija, pa onda kažete, jedan, pa dva. To nije teško. Da, jedan, šta nije? Pa da. Pa onda Ovorio. Da. Pa jedan, koliko možete puta? Da, bešte od mene. Onda sve to što je loše tako izađe iz vas i verujte mi, osjećat ćete se mnogo bolje. Posle toga jedan fenomenalan tuš i do 8 sati pojedete kokice i linija i sve je gotovo, bit ćete fenomenalni. Kraljica, šta da vam kažem? Svaka čast. Au. Sve mi ispao i gaći sve, jel? Šta da radim? Evo tvoje bubice. To lepo. Majke mi najteže. Pa, ja mislim da je mnogo bolje da imaš sagovornika sa kojim je... Hoćete ušinuti? Sa kojim ćeš da vežbaš nego da te psihički maltretira. Ne, ja sam apsolutno inače sam uživala, ovo mi je bio fenomenalan predah. Mada moram da ti kažem da nije bilo lako uopšte s tobom. Dobro, ali treba biti ono... Kad uradiš par puta, znači mi svi težimo ka tome da se mi u suštini osjećamo dobro. I to što ćete da riknete posle 100. puta, to znači da ćete se sutra osjećati dobro. To nema veze. Znači, nema veze. Šta mi žena uradi, gde se mnoge stavljaju? Nisam ni znala da mogu ovo preko glave. A, to znači da si dobro elastična. A svaka ti čast, to si mi otkrila. Svaka ti čast. Mnogo si elastična. Mogu da zamislim šta će biti na koncertu. Mogu da zamislim šta će da radi na koncertu. Pa ne, nećemo sigurno raditi ovo. Mi spremamo
nešto što je profesionalno za scenu. Ovo ovde sam izezama, mislim, baš mi prijela jednostavno. I meni. Pošto sam ceo dan nešto haljina, utegnuta, diši, ne diši, snimanje. Sad se ponovo vraćam na snimanje, pošto je to neki deo posla koji moramo da odradimo, ali baš je neobična emisija, ali tako? Skroz. Ja ne sumnjam da si ti žena koja unosi, koja se zdravo hrani, Reksa, ja si sad ispričala, ali za ovo kažu da je najsnažniji antioksidans koji postoji, stara japanska formula, to je inače generalni sponsor emisije, Dobroveče Srbijo, G132, japanska imunoformula, da sačuvate i povratite zdravlje, sve informacije na web adresi www.internationalhealth.biz. Premila si specijalno za ovu emisiju da pustimo na kraju novi spot, je li tako? Jeste, da, taj spot smo snimali i u Turskoj, snimali smo i ovde kod nas. Amara Dolčevita, tamo si bila, je li tako? Jeste, da. Divan hotel. Ja, fenomenalno je zaista bilo, ali je malo bilo i radno, ali uradili smo novi spot i naravno za ovu predivnu emisiju, za ovu predivnu publiku i za naše gledalce. Poštovani gledalci, jedna od retkih privilegija ovog posla koji ja radim je da ponekad pričate sa ljudima koji vam zaista prijaju. Ja sam večeras uživala, nadam se i vi. Laku noć Srbije. Gledanje emisije omogućio vam je G132.